Već neko vreme imam problem sa svojim računarom da se prilikom renderovanja sam od sebe isključi ili restartuje. Međutim, kada se računar isključi posle toga, ne mogu da ga uključim neko vreme. Nisam spomenuo, pre možda 2 meseca ubacio sam drugo polovno Cooler Master Vanguard V650 napajanje, baš iz razloga jer je 5 puta tiše od starog napajanja i samim tim smanjilo mi je buku u računaru. Međutim, problemi su krenuli negde pre otprilike 2-3 nedelje kada sam to objavio na Instagramu, kada jednom nisam mogao klip da objavim baš iz tog razloga. Međutim, šta sam ja uradio? Otkačio sam prednje ventilatore, otkačio sam LED traku koja se nalazi u kućištu i samim tim smatram da sam eto rasteretio napajanje, smanjio opterećenje i od tada nemam problem toliko često. Ovo me jako nervira u poslednje vreme i odlučio sam da poručim novo Cooler Master napajanje koje ću baciti kod mene u računar jer smatram da je do napajanja problem nema šta. Mislim da se čak čuje neki zvuk iz napajanja kada ne mogu da ga uključim, ali sve ćete to da vidite. Tako da bacimo se na popravku mog računara. Evo šta se desi, znači, i sada kada želim ponovo da uključim računar, moram da vadim sve kablove sa ploče, sačekam malo, vratim nazad i onda ponovo se uključim. Vadim sve kablove. Inače, ja sa računarom nikada problema nisam imao do sad, međutim, ovo je polovna komponenta u pitanju i ovo je posljednji put bilo da sam uzeo nešto polovno za moj računar, zato neću ni da popravljam kada je moj računar u pitanju od sada samo novo, isključivo novo. Dakle, ponovo sam priključio napajanje, pokušat ću da uključim i naravno ne može. Tako da sada ću da izvadim to napajanje napolje da vidite što je unutra i odmah ću da ubacim posle toga novo, ali otvorit ćemo ono čisto da vidimo, možda je nešto očigledno, što ne znači možda da u buduće neću rešiti, ali u moj računar se ne vraća. Ne moram čak prednju stranicu ni da skidam, već sa zadnje strane sve može se rešiti. Ko se seća iz starijih klipova, oduvek sam imao problem sa onim CP750 napajanjem, znači tu je bilo kablova milijardu. Doduše, ovo je modularno napajanje, nije u fullu modularno, ali opet znači da nisu svi kablovi priključeni koji su višak. Mnogo znači ovi custom kablovi. Ne moram uopšte da provlačim u drugi deo kućišta, a i lepše izgleda. Inače, dosta sam čitao o V seriji napajanja, neki tvrde da je jedno od najtiših i najkvalitetnijih napajanja, što i jeste tako. Dakle, ovo napajanje bukvalno da nisam čuo uopšte da radi i mogao sam bukvalno izbrojati obrtaje ventilatora i prilikom opterećenja. Ali eto, ipak se pokvarilo. Pokušat ću ponovo da aktiviram, dakle prespajam zelenu i crnu, uključujem napajanje. Kao što možete da vidite, napajanje radi sada, međutim u kućištu nije htelo. Da vidimo kada isključim, da li će se ponovo uključiti. Naravno da neće. Kao što već znate, ja baš nemam sreće mnogo s ovim napajanjima. Naravno, tu se ne vidi ništa, čak šta više, neko je obeležio 437 mikrofarada na veliki kondenzator koji je 470, što postoji mogućnost da je ovo već neko ranije popravljao. Kao što sam rekao, ne vidi se ništa na prvi pogled, napajanje se sada ponovo ne uključuje. Jedino šta se dešava da škljocne rele kada uključim kabel za napajanje. I to ne uvek. Tako da zatvaram ovo. Možda će ovo biti tema u neki drugi video ako uspem da rešim naravno šta je problem. Međutim, svakako sam poručio novo napajanje koje ću sada da unboxujem i da ubacim. Nisam uspeo naći identično napajanje, a 750 W Vanguard serija košta negde oko 170-180 euro, što inače dosta skupo, mada želeo sam uzeti, tako da sam uzeo G650M koje je okruglo 100 eura. Inače, nešto malo loših specifikacija, tako da kažem, nije toliko tiho, ali rešavat će mi posao za sad. Tu je kabel za napajanje, modularni SATA i Molex kablovi. Treba će mi jedan SATA i jedan Molex. Dok nisam ubacio u računar, želim da čujem koliko je ovo glasnije. Nadam se da ću uspjeti da ga uključim.
Tiša je V serija, nema šta. Tiša je. Ali nije ni ovo toliko strašno. I da već konačno rešim taj problem sa napajanjem. Ubacim novo. Ove kablove ću morati negdje da uštekam, pošto mi šestopinci nisu potrebni za ovu grafičku. Cable management i nije baš neki, ali svakako uskoro menjam kućište, tako da ću tamo to lepše srediti, naravno više je prostora, ovo je samo privremeno, će još ovako da mi radi, kad budem imao vremena, menjam sve to. Sve je priključeno, računar mora se uključiti normalno sad. To je to, sve radi kao i pre što je radilo, LED traka, sve funkcioniše. Eto, radi sve savršeno, novo napajanje rešilo je posao. Doduše, ovo napajanje postoji mogućnost da može da se reši, možda to ostavim za neki naredni klik kada budem ja imao više vremena, treba sve redom ispitati. Eto, moj neki savjet koji se uvek govorio da ukoliko baš ne morate da ne kupujete polovne komponente, baš iz tog razloga ja sam prestao da popravljam stare računare, jer je nove delove gotovo nemoguće naći, ukoliko poručite neki stari deo, samo je pitanje kada će stati i da li će praviti uopšte problem. Napajanje me je zezalo jedno 2-3 nedelje dok nisam uspeo da poručim novo po jeftinijoj ceni, znači ovo napajanje košta neki 15-16 hiljada dinara, dok sam ja uzeo za neki 100 euro, opet uštedeo sam. Moralo je napajanje da se uveze, kao što sam rekao, u moj računar neću više ništa polovno uzimati, preostaje još disko vedino da zamenem koji su eto stari, znači SSD mi je iz nekog razloga izgubio performanse, sada je na 80%, tako da eto možda ću i to menjati u skorije vreme. Kao što sam rekao, ubacit ću svoje komponente u novo fraktal kućište kada budem imao malo više vremena. I eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, naravno mi napišite u komentarima vaše mišljenje da li su se vama kvarila Cooler Master napajanja koja su inače veliki poznat brand i naravno vaše mišljenje i mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!